Gdje si ti parkirao? Ne možeš tu parkirat, e. Ali sam ostavio kopačke za termin. Ajde, dobro, tu si mislio. Barem nešto, da. Što ima kod tebe, sve dobro? Sve je dobro, evo. Jedva sam si sredio da sam slobodan danas. Čekaj, ali ti znaš kako se ovo... Čekaj, moraš dignut malo. Aha, malo dić. Eto. Okej, tu se digne. Ne treba prislonit. Znači, sa kartom vidiš, se digne. Vidiš, evo, ako samo držiš gore. A ne, sa pretplatom ti drugče, sa pretplatom trebaš prislonit. E, tako, to. A ništa, idemo ovoga proći i to je to. Ajde. Idemo. Čekaj, Šank je sad tamo, a?